Dragane Bjelica, dobar dan. Dobar dan. Vidim život u Beogradu, ti si negde u parku, reče. Ovde u centru, kod Palasa. A, bravo. Ajde najpre sve čestitke, jedna nova godina, druga, Božić, tebi, porodici, posebno dečici, i naravno da poželim da Pirot ponovo bude negde u svetu, da ga ima kao što ga je bilo prošle godine. Hvala, hvala najlepše. Želim ja vama sve najlepše u novoj godini. A sigurno da hoće. Mislim, mi od kako smo se okupili i krenuli da igramo u tom sastavu i pod imenom Pirot, mi imamo samo progresiju, imamo samo napredak, tako da se nadam da će i ova godina biti još bolja nego prošla, iako je prošla bila odlična s obzirom na konkurenciju, na dva velika mastersa. Dva mastersa smo, tri challengera, dva smo bili, jedno smo bili treći, jednom drugi. S obzirom da je takva situacija da nas malo i ne treniramo dovoljno koliko bi trebalo, i Đonlić i Filipović su u Pirotu, dolaze, snalazimo se. Na kraju krava pričali smo i prošle godine i taj početak košarkaške sezone njihove otežava trening. Tako da kad se sve sabere, mislim da fenomenalan uspeh pravimo sa u basketu. Ja sam očekivao sam da te sinoć vidim, odnosno se juče vidimo u Pirotu. Mislio sam da uzmem muštuluk, međutim malo pre razgovora rekao si mi da ti je Raška javio. Pa nisu li te zvali tvoji klubski drugovi? Pa nisu, ne znam što su me preskočili. Ja sam se čuo malo pre s Rašketom, reče mi da smo evo već drugu godinu za redom dobili tu nagradu za najbolju ekipu, sportsku ekipu Bušku u Pirotu. Ne znam što su me preskočili, ali prošle godine sam bio. Drago mi je što smo druge godine za redom poneli tu titulu, tu nagradu. I nadam se da ćemo i sledeći. Mislim, siguran sam da ćemo i sledeći. Upravo to, dobro, ja sam očekivao te Filipović i Đoni zovu, pa da vas sve ovde vidimo i popričamo, ali biće prilike, ajde, da o tome sad ne razgovaram, jer me ništa nije iznenadilo. Tema o kojoj želim da razgovaramo je upravo to. Krenula je nova godina, evo dobili ste po drugi put priznanje, da li je već bilo pregovora, kontakata sa gradskom strukturom, s obzirom da Pirot pronosite širom sveta i da ja ne znam da li bilo ko sa natpisom Pirot ili da se zna da je to Pirot negde nastupa i pronosi naše ime. Pa, znate kako, u principu Raške za te stvari zadužen i on je u kontaktu sa Nešom Đođevićem. Ja se nadam da ćemo kako da kažem, da ne bude grubo, u najgorem slučaju biti ispoštovani kao prošle godine. Mislim da je okej, to je mislim da to zaslužujemo, mislim da što vi kažete, napali su me golubovi, što vi kažete u svetu, promovišemo, reklamiramo grad na najbolji mogući način i u svetu, a i u Srbiji. Osvojili smo brdo turnira prošle godine, 13-14, mislim da je to za svakog građanina Pirota, da svakom građanu bi to trebalo da znači i da je lepa stvar za grad sam po sebi. Da, zašto ovo kažem, Gargo?
Karije Pirećanac, ali mu nigde na grudima ne piše Pirot, piše Srbija. Uroš Mijalković je karatista, ali mu nigde tamo gde ode ne piše Pirot. Jedino Pirot 3x3, ekipa Pirota u basketu, gde se pojavi je upravo Pirot i zato ja to s posebnim ponosom ističem i zato si mi i ti i tvoji drugari koji igraju sa tobom izuzetno dragi i značajni. Ja sam Pirotčanac u krvi po rođenju i sve što je Pirot meni je u srcu. Slažem se, ja sam bio preponosan kad sam nosio ime, recimo ime Olimp, to je jedan sportski centar, ime kraja, deo Zvezdare, i to sam nosio 10 godina na grudima, ja sam bio preponosan na to, tako da evo i sada sam zavolao, sam kažem vam, vaš grad i celu priču i pomoć koju dobijamo, ali hoću vam kažem, nije to... Znam da su za današnje uslove, to je lepa pomoć, ali hoću vam kažem, više je neka ljubav prema tom basketu i prema celoj priči nego što je novac, razumete što ću vam kažem. Tako da, iskren da budem, ponosan sam što igram za tu ekipu i dajem sve od sebe da pored toga što branim, ono, ne branim, nego želim za sebe najbolje u tom trenutku, želim i za tu ekipu, a to je 3x3 Pirot, baš 3x3 Pirot. Ja ste dobro upoznao i van terena i na terenu i znam kako razmišljaš i znam kakav pristup imaš kada je sport u pitanju i znam koliko gineš kada igraš za Pirot. Zbog toga te doživljavam kao neko ko je pravi predstavnik naš i ti si nekako vođa te ekipe, ti na terenu, a Raške onako kao neko ko je, ajde da kažem, menadžer ili rodonačelnik te ekipe, tako da sve to je jako bitno i sad kao takvog te pitam kako ćete dalje? A evo, da čisto napravim mali uvod, evo u ovom periodu, a i malo sam ja bio staromo da nisam imao ove telefone preko kojih mogu se čujem i sa inostranstvom. Sad imam zbog dece da bi mogo slike da se čujem sa njima kad odem na turnir. I, pravo da vam kažem, dosta ljudi me jako, jako uticajnih iz ovog sporta zovne s vremena na vreme. Hoću vam kažem, dobijem ja s vremena na vreme neku ponudu koje ozbiljno onako protrese, u smislu rešava neka finansijska pitanja, ali meni lično je ono što meni ispunjava i što mi je bitno je da nešto svoje, odnosno pored toga i moje i mojih drugara, napravim, da izmislim niš čega, onako bez ne znam kakve logistike i tako da sam zagrizao strašno i svaki put kad sam dobio neku ponudu sam rekao želim, nemam još puno, treniram strašno, ali nemam još puno vremena, imam još par godina da igram i to je previše, tako da to mi je bio uvek izgovor kad me zovu ljudi tipa da odem u kinu ili ovamo ili namo za 5-6-7 hiljada mesečno. Bio mi je to, ne, baš mi je ovo drago, zavolao sam moje saigrače, zavolao sam celu priču, tako da mi je, me to mnogo više ispunjava od novca i od bilo čega. Samo još jedan detalj, Gago, koji bi trebalo možda da ljudi ovde u Pirotu shvate. Vi ste igrali protiv najboljih Amerikanaca, Pirot protiv Amerikanaca, igrali ste protiv Brazilaca, igrali ste protiv Nemaca. Dakle, u koloni rame uz rame piše Pirot i piše neka američka ekipa. To vredi, to mnogo vredi i to ima svoju dubinu. Ja se nadam, ja nisam tvoj menadžer, niti radim tvoj marketing, ali sam zainteresovan za Pirot. Tako da se nadam da će ljudi ovde, ljudi u vlasti, a i Pirotčanci koji me sreću svaki dan, znati
za koga to igraju? Gaga, Sale, Johnny, Dule i naš Raške koji je u Singapuru. Naravno, dobro, i Dika je tu kada trenira s nama, nego je povreda ga omela. Ali šta hoću da vam kažem, upravo ste čega nešao. Znate šta, ja ne želim da budem neskroman, niti, odnosno, baš tako, neskroman. Ja znam da je teška situacija, znam da je bilo šta dati, bilo kakav novac, da nije uopšte lako da... Ali šta hoću da kažem, na zapadu, mi smo rame rame, mi smo pobedili UP. Zbog tog poraza UP mogu da ispadne sa tog turnira u Samoboru. Posle su osvojili, oni su najbolji na svetu, oni su neprikosnoveni, neprikosnovena ekipa. Igrali smo sa reprezentacijom Amerike, Majamijem na loptu, izgubili smo jedne razlike. Pariz nas koji je osvojio Masters dobio produžetku. Da ne kažem da smo dobijali Marijan Polj, da smo dobijali Lozanu, za koju igramo... Partizan Beograd. Partizan Beograd. Jeste, i one nas, uvek kad su nas dobili, bilo je na loptu. Mnogo je tu bilo sjajnih pobeda. Time smo pokazali da vredimo. E sad, kažem vam, ne želim da budem neskroman, svaka pomoć je poštujem i zahvalan sam, tako da vidjet ćemo, to je na ljudima iz Pirota da odluče da li su mogućnosti da nas jače poguraju, ali u svakom slučaju ja nikad novac nisam ni od kog dobio do sada, tako da sam zahvalan i jasno mi je da nije to uopšte nije lako. Ali opet vam kažem, meni je bitno, zašto je taj novac bitan? Ne sad, ja sam u suštini skroman čovek, nego da bi držalo celu ekipu, da bi cela ekipa imala neku sigurnost. Ipak su to ljudi, nas trojica iz ekipe smo sa porodicama, da bi držalo ekipu, da bi mogli da budemo sesređeni isključivo na sport, na takmičenje, na trening. Bitno je da imaš tu sigurnost i finansijsku podršku. Eto, to je sve što imam da kažem vezano za to. Ovo je uvod, mi ćemo tamo za jedno mesec dana, kad ti neke stvari budu jasnije, napraviti jedan još konkretniji razgovor, s obzirom na to da je bilo problema. Filipović i Đonlić su branili boje Pirota u svetu, da bi kad su došli u Pirot, da su ih kaznili naučeno, zato što su branili boje Pirota na svetskim takmičenjima, a ovde došli, trčali da igraju, pa su ih kaznili. To je jedna ozbiljna priča o kojoj treba i Piroćanci da razgovaraju. Ali onako sad na prvu loptu, šta ti kažu Dule i Johnny? Igraćemo dalje ili nećemo? Koliko još nismo seli i o svemu porazgovarali oči u oči, ali koliko se čujemo i koliko ovako površno porazgovaramo. Ja, duga je sezona, kako da vam objasnim, ne mogu ja njih da zovem svaki dan, da ih opterećujem, jer mi je jasno da smuči grupa, ali malo se smučimo jedni drugima na turniru, ima tu neki put i čarki, prelepih trenutaka, ali treba malo da svi odmorimo od svega toga. Ali, Dobro, ali planovi se sada prave, krenula je godina, principi mora se znaju. Da li će igrati Pirot ili neće igrati? Da li ćete igrati u tom sastavu ili ćeš ti prihvatiti neku ponudu i igrati za neku drugu ekipu, a Pirot više neće postojati? Ne, jedino ako bi me obavestio neko od njih ili trojica da više neće da igraju. Inače, meni je prioritet Pirot i baš ta ekipa. Tako da treba da sednemo sva četvorica, petorica, sad će i Raške dođu u martu i da pričamo o svemu. Vezano za sve. Ali ja bih voleo da u istom sastavu izdržimo i da vidimo treću godinu. Jer sve vreme postoji neki, kao što rekao, napredak. Da je bilo pada nekog, ok, pa ajde neko, aj više neću, muka mi, ali mislim da super igramo i da će se održati ekipa.
To je, ja sam siguran u to. Gago, moj dragi, neka bude to za sada toliko. Želim ti svako dobro. Rekao si mi kad beše juče da si u 6:30 ujutru imao termin za trening, to si ti, ništa me nije iznenadilo. Čućemo se, bit ćemo zajedno i verujem da ćemo se radovati ponovo. Srećno, sve najbolje. Važi, hvala vam veliko, bit ćemo stalno u kontaktu, a to što se spreme moje tiče, nemoj ništa da brinete tamo, ja treniram ovde kao gladijator. Tako da, hvala vam, puno pozdrava za vas i normalno za sve građane Pirota. 31. sam u Beogradu zbog nekog događaja, pa ću gledati da se vidimo. Obavezno, to je sigurno. Vaš pozdrav. Ja sam... kad god ne okrenete. Važi, pozdrav, srećno. Sve najlepše. Ćao. Sve najlepše.